Dobar dan, sa nama se nalaze učesnici na geografskom takmičenju i oni su osvojili prvo mesto. Anja i Unja. Milena Danikov. Jelena Nini. Luka Smirajić. Kako je bilo iskustvo u ovom kvizu? Bilo je zanimljivo, drago nam što smo osvojili prvo mesto i potrudili smo se. Da li su pitanja bila teška i koje je bilo najzanimljivije pitanje? Pa, neka su bila teška, neka ne, ali najzanimljivije pitanje su mi bila kad treba da pogledam šta je na slici. Hvala.